Pa od istorijskog značaja za grad Pirot je bila kad smo sagradili ovu kotlovnicu i toplanu na ovom mestu van grada i kada smo iz jednog mesta počeli da efikasno grejemo ceo grad. Međutim, treba priznati da mazut nije ekološko gorivo, koliko god smo mi ovo pomerili iz centra grada i tendencija je da se prelazi na gorivo koje ima ekološko, jednostavno, da ne zagađuje uopšte životnu sredinu i u problemu smo bili zato što Pirot nema mogućnosti da koristi gas. Međutim, rešili smo i evo, ja se veoma radujem i čestitam ljudima iz toplane na ovom malom poduhvatu, dakle, rešili smo da pređemo na gas i na takozvano ostrovsko snabdevanje gasa. Mi smo sad na jednom platovu gde će dolaziti cisterne sa gasom, gde će se postavljati neki mali rezervoari, a ovo iza nas je gasna stanica koja će u buduće, dakle, omogućiti da kotlovi koji su smešteni u zgradi koriste gas kao energent. U vazduh će se emitovati bukvalno vodena para i mislim da će to u ovom delu grada mnogo da znači. Vi ste svedoci da ovih dana u Srbiji se stalno priča o aerozagađenju. Zimi, pored aerozagađenja koje je prisutno i tokom leta, to su pre svega automobili, industrija je u mnogome prisutno i od individualnih ložišta pre svega, ali i od toplane i mi želimo da damo svoj doprinos u zaštitu životne sredine. Neki naš budući plan za razvoj toplane jeste prelazak na biomasu i pokušaj da sve ljude koji su blizu toplane, dakle tu mislim pre svega na ljude koji žive u starom Tigrovom naselju, da stvorimo takve uslove da svoje individualne ložište i svoje kuće priključe na toplanu. To su neki dalji planovi. U ovom trenutku velika stvar je što ćemo mi od 1. januara ili sa prvim danima januara izbaciti mazut iz upotrebe i preći na gas.